Do sad smo Impadin i ja uvijek bili učesnici u Squid Game-u, međutim, ovaj put, pazite sad šta radimo, Impe i ja pravimo svoj Squid Game, jel tako Impadine, ja, brate? Ja, pravimo ljudi svoju Squid igricu, bukvalno, one sve igre što ste vidjeli u Squid Game-u, pravimo mi. Tako je, vi lajkujte video na samom početku, želim da vidim na ovom klipu 4 lajka, znači 4 lajka odmah, jel može, evo ruke, to je to dogovor. A što ne bi moglo? A što ne bi moglo, lupite subscribe, upalite to zvonce ako već niste, znači nemojte se zezat i dole u komentarima svi pišite hashtag beton, može, hashtag beton, vidi srce na komentar. Sad, evo ga, ovo je, znači igramo bukvalno Squid Game Tycoon, uglavnom ovo je moj, ovaj, kako koji se zove ratnik, nije ratnik, vojnik bila, šta ratnik, čuj ratnik. Halo Impe, nemoj da mu sad kažem da te ubijem majmuni. Nemoj, Impe, vidi para što se skupilo. Koliko imaš para? Imam, ne znam gdje pišu pare Impe, tab ne mogu da prije... pa ja ne vidim, balam. Preko 3000. O, budale, otkud tu 3000? Pa ne znam, skupilo se izgleda, vidi, šta je ovo? Ukrast pare. Ne možeš mi ukrati. Oj, ukruo sam. Boga, ti mi ukruo pare! Impe! Pa nemoj zajebavaj ko brate te molim. Sad, šta je ovo im padne? Šta ovdje piše? Ja ovo ništa ne vidim brate. Ovo 1400 dolara kosta. A, droper 1400, brate, koliko ti sad zarađuješ? Znači ljudi moji, vidjet ćete sve, bukvalno ovako kupujemo ove dropere, upgradujemo se i na kraju pravimo one kao mini igre, što ćete da vidite. Tako je, evo, ko što je ovaj ovdje napravio. U, Impe, gledaj brata što je napravio. Jel možemo, dođu vam? Ali također, znaš što sam skontao? Da imamo opciju i da možemo ovako da otvaramo ove kutije. I jao, pa vidiš ti, traži da kupim ovo. Ima li šta tu možda? Još ništa ne kupo, kakvi, šta ne, čak da to je prvo. I ovo smora... O, ne, Impe! Mislim da sam te ubio, Šorne. Ba, mislim ja da sam ubio, dođba. Nemoj, ne! Konju jedan raspadao se na komadiće. Bogat na komadiće, pa vidio šta kako je u meni bilo, konju jedan ludi. Ne, sad, da li da ja skupljam... Pravi ti tamo svoj, ba ja to. Uglavnom, znači, ne znam da li da sad idem da vidim šta su ovi napravili ili ipak da ja, ma neću, pa što bi ja gledao kod drugi kad ja ću kod sebe da napravim, pa je li tako, ljudi moji, tako je. Halo, pare lete, burazmo, ja sam već skupio bio 6000 dolara. Lažeš, pa ti ništa vlačeš. Da, jao, šta je ovo, o, Impe! Šta je? Oj, zidovi, kako se gradi, lijepo, braćo moje, jeste vidjeli ovo? Znači ovo je, prvo pravimo onaj kao neki obi, razumije, nije obi bila, nego lobi. Znači prvo pravimo lobi, ljudi moji, samo polako. Brate, ovo izgleda brutalno, mogu ja te reći. Opa, i jao, šta je ovo? Iskreno nisam ranije vidio ovakve ove neke zajebancije. Sad ja ne znam, Impe, dođi buraz, ali ne znam od čega da krenim prvo, razumiješ? Čekaj da ti ovo sklonim da skučano se ne ubiš. Od čega da kreneš? Od početka najvratnije. Pa dobro, majmune, jedan, nego imam ovdje više strana, konta šta ti govorim, budaletno. Ja. Sad ne znam, znaš šta bi ja najradije volio? Ja najradije volio da mi odmah možemo početi praviti tu mini igru neku, ali ako već ne možemo, šta je tu? Ako ne bude u ovom videu, nek ljudi lajkuju video, pa ćemo u sljedećem logičku da napravimo mini igru. Tako je, ljudi moji, lajkenzi, bitenzi, klipenzi. Jesse, došao? Evo, tražim te, ne znam. Uj, para ljudi moji što letije, šta je ovo? Šta je ovo? Ajde malo ćemo ovdje da se, razumiješ, produžimo. A, bukvalno pravimo, znači imat ćemo tri iste strane otprilike. Jel iste? Jel ti sad možeš ući ovdje? A? Kroz crveno ne mogu, ako ti je crveno znači ne. Pa dobro je, ali fazon je crveno, evo sad ću ja da i ova vrata ugasim, to je to sad siguran. Ajde da vidimo ljudi moji s polja šta smo napravili. Op, mogu li ovdje izaći, mogu. Moj druže, ti nis napravio, no ti su ubio šta si napravio. Justin, ooo, gdje siš, pa malo ti ne rečeš o nadine konjadine. Gledaj evo Rocky. Gledaj evo Rocky. E sad ja ovdje, duše nemam para, tako da ne mogu da kupim. Ajde tamo desno. Gledaj para. Oooo, uzeo sam pare. Nisam uzeo pare. Ja sam uzeo sam ti 300 i nešto. Boga 300 i nešto. Boga mi. Jevo ti, to nije to u redu im padne. Ma neka malo nešto pale. Vidi. Ajde se vrati. Dobro, na vrijeme se vratio. Na vrijeme se vratio, ovdje imamo da kupimo nešto, okej. Jao, Impe! Ne, seri buraz. Gdje probaj ovu uzeti? Jao, kontam ja na koji je ovo fazon, brate moj. Na koji? Jesi ti iz kontu? Pa uzimam ovako, upgradujemo se, razumiješ? Kupujemo ove neke stvari poput ovog, sad ja već, da, sad mogu da skačim, to je to, upravo sam, sad ću izaći napolje. Vidiš, ne mogu ja da skačem, dođi vam, jel imaš ti to?
Imamo imaš za i ti. A, to je, i ja im te. Slušaj, pa i na kraju se bolam borimo, ovo je zapravo kao neka velika arena Squid Game, ovo ono, fantaz. Ja, dobro što smo to daš na to pitanje. Ja, pa to je upitam, vidim ja meni nešto čudno, ali nema veze, brate moj. Idem ja, kućone, da ja to završim, idi, idi. Ubij me. Dođi vam, prešao nadim, brate, ubije, odba, op. Ne, Impe, to je to, paus, jesi ti o mene da zakonjiš? Uj, uj, imam 12.000 što ne šuta. Boga, 12.000, ja imam već preko 6.000 im padne. E sad, gdje još mogu da uzmam ovi dropere, ljudi moji? Pišite mi dole u komentarima da li ste vi možda igrali ovo čudo, ukoliko jeste. Ja ne vidim nigdje dropere, što ne. Stan, ne vidim, nija, brate moj. Kupio sam već neki novi dio zgrade. Okej, ovdje su vrata, nisu vrata, ovo se opet proširujemo malo. Dobro, sam polako je skupio, gdje da vidim šta si ti uzao sve. Sad ću ja da dođem sa federima. Op, skačemo. Pa sa federima ovim da dođem. Ako te nabijem nogom u glavu, feder jedan. Nije feder, majmune, feder. Aha, feder. Ja budale čovjeka majmuna, džesti sad im, pa ja ne znam džesti. Jesi ovaj ovdje? Pa šta ti ja znam kako da te objasnim? Pa ti znači skač konjino jedna. Evo sačekaj. Ja ljudi moji budale. Pa džes. Evo skačem. Nisi ovaj, ovo je previše čovjek napad. Skačem. Ma džes skačeš sve. Ljudi vidite li vi budalđe? Vidiš me. Halo. Im padne, jesi ti ovaj vam? Vidioš ti mene dže? Ne vidim još. Ti si ovaj ovam, a stop. Nisi ti ovam. Impe, ja stvarno ne znam džesti. Čuo sam nešto. Štaš ču, nisam to ja uopće te češ bježe da... Te vidim, skoč. Gdje sada idem? Evo me, oj, brzine još one, gledaj ovo. Gdje da idem, bola? Evo me, vidi. Aha, pa jesu ti taj? Ja, gledaj. Čim to skačeš, šta je to? Neka brzina, druže, neki feder. Kaka brzina, jevu ga ti, molim. Neki feder, ja. O, peder. Feder, konju, da. A, feder, dobro, majmune, je li ovo tvoje? Jes, evo sad ću te uključat, ajde uči. Stvarni baš, što neće? Pa, eto ga. Tu na vratima, bolan, kliknije što dugme ljuti, pa im pa dobro si ti napravio, ja da ti kao. Pa koji ti? Stani! Otkud tebi taj majmun? Pa ne znam, našao sam ga negdje, je napravio. Čuj, našao, kako je? Našao je napravio, nije isto Impe. Evo ovdje. Moj Impe, šta si ovo kupio, bal? Neki vanzemunac. Pa kad prije kupi konjino jedna konja, si ti ovu igru možda? S tobom, evo sad, ej, vidi ovo što ne. Pa kako ja nisam to kupio, brate moj, do duše ti nisi onu kupol završio, ja mislim. Zna da vi, ovo je ko neka kupola. Koji? Kupola. A, vidiš, imaš tu neki zajebanci, a ovdje neka kemija, vamo tam. A, vidiš ovo, ovdje nisam kupio. Čekaj, ne kupuj, ne, ne kupuj. Neću. Čekaj, da izađem ja, pa ti kupuj. Ej, da me ubij, ubij me, molim. Da te ubijem, evo. Poskočit ću, eto. Hvala ti, Raki, hvala ti, će čuo i ne čuo. Ajmo dalje, para. Oj, para, ne može mi niko ništa jači za mod sudbine, je preko 12.000. Ajmo sad ovdje, evo ga ovaj vanzemuljac. Vanzemuljac, molim, ili vanzemaljac. Dobar, stiko kaj imam, evo ja imam 10.000. Ej, sad ću ja da kupim te majmane. Evo ga. Ovdje bi novi dropper da kupim. Jao, evo ga Impe. Šta? Ovaj moj kao pet ovaj. Ali kako da ga aktiviram, buraz? Šta pet? Pa pet majmune. Umo me zebao konj. Ja budale čovjeka, ja ne mogu da vjerujem ljudima. Ne mogu da aktiviram ovo govno da me prati Impe. Pa možeš samo klikneš trojku i klikneš mišem. Kako trojka? Čekaj. Pa dole odabereš ga. Aha. Ne konta, ne veze, nije ni bitno. Ajde, jesi došao kod mene. Smatan si ti. Jesi došao kod mene, ja. Evo me, imam preko 7.000 ljudima. Konjno jedna majmunska. Ajmo sad ovdje, da li će sad ovo da sastavi? Hoće, to je to. Pa joj, da imam najjaču bazu. To, pa šta je ovo neki kompjuter? Evo imam 10.000. Vjerovatno odavde ja mogu da nagledam šta se dešava u samoj igri. Šta ti nagledaš, a? Sad ćeš vidjeti im padne. Dođi vam, nisti. Ja dok vidim ljud moju kuhnju, ja odmah... Jel, mogu ti reći, zanimljivo je ovo, brate. Jel, ogromno je ovo, brate moj. Faktički praviš, znači, svoju bazu za sebe. Zaglavio sam se. Za sebe samo. Če si zaglavio? Odglavio sam se, dobro je šuti. Kupio sam još nešto, ali ne znam šta sam kupio. Dobro. Uuu, vidi Windows 10-ka, brate moj. Jel ovo 10-ka ili 8-ica? Moj, kakav sam mač dobio još one. Evo ga, izlazim do... Jesi Impe, halo! Evo me, kod tebe sam, došao, vidi. Jesi kod mene, bolan, ja ne kontam. Vidi sad kako što pare ukras, gledaj. Ajde. Eto. Nisam opet vidio, žao mi je, strašno mi je žao. Impe, imam preko 8.000 dolara, brate. Preko 8.000, ja imam 1.000, tako da ja sam, brate moj, nema ništa od mene. Ti 1.000 imaš? Jaba. Loše. Brate, napravili smo brutalne ove arene, mogu ja tebi reći. Pa sam polako.
Otkud tebi taj mač? Če si kupio taj mač? Dođe. Impe ubija, nemoj bala, pa ne mogu ti ništa majmu. Neću, ne bala, kupio taj mač da i ja uzmem to? Otvorio sam negdje neku arenu, nešto i tu sam kupio mač. Gdje je to? Pa joj, ne znam sad na koju to stranu ide, brate moje, mene ovo sve isto. Pa daj da idem majmune, nebitno. Aj probaj tamo. Ajmo malo istraživat, ajde. Ne možemo ovdje izaći. Šta je ovdje? Vidi vece. Jao, Impe. E, pa ti si odatle izašao. Kontaš? Evo me šone. Jao, Impe. Šta je? O, Impe. Vi ne imam glavi više. Šta je ovo šone? Šta ja znam burazno dijelo neko, jesi uzor? Da, jesam. To, nemaš ti više glavi, dobro? Oj, druže, ovo nije normalno. Dobro, ajmo ovam, ajde, zađi napolje. Evo, izašu. Ne mogu ja ovo da otvorim. Vidi, kupi ovo. Koji? Evo ovo ovdje. Nemam para, ili ima? 960. Oj, gledaj šta si kupio. Neki launching pad. Ovdje će raketa da bude. Raketa, kome u mene udara? Sad ja ne mogu, koliko košta ovo čudo ovdje? 4.500 dolara im pe košta. Da kupim raketu. Uraz. Nemoj srati, imaš para, te kup molim te raketu, hajde. Sad ćemo da vidim, nemoj samo ovamo ići. E, čudno mi, brate moj, nešto. Šta ti je čudno? Prećem se bez glavi. I ja isto, ba, hajde da smo ikad imali glavu baš. Pa imali smo mi glavu, mislim imamo mi glavu, ali nemamo ništa u njoj, to je veliki problem. A isto, govno. O, šta je ovo? Ja mislim raketa. Ne, seri! O, ačo! Ja mogu voz, izlaz se dati. Ja ne mogu da vozim, aj ti probaj. Kako si ovo? Aha. Eto ga. Može. O, Impe, mogu. Kako? Ne znam, ni izaći sad, halo, evo ga, izašao sam. Šta da ja pravim? Mogu da vozim, ali pojavi mi se bukvalo, on se zamaglio. Ne, majmune, nemoj me ubijat. Sam da ubio. Daj da ubijem ovog tvojeg majmune. Piše, tamo vam, lijevo, desno, ali kako ići, nije mi jasno. Pa ne znam, ja sam kliknuo, ali ništa se ne dešava. Ne veze, ljudi moji, ukoliko želite, jao, Impe. Šta je? Halo, gdje dođi, molim te ovdje ovako. Evo, došao. I približ se, vidiš li fac svoju? Ne vidim. Kako mu približi mu dalo? Ljudi moji, slušajte me ovako, ukoliko želite drugu epizodu Squid Game Tycoona, pišite nam dole u komentarima, a mi ćemo ovdje sada stanemo. Posjetite brata Impeta i to je to. Veliki pozdrav, vidimo se, čujemo uskoro. Boj.